Kukleta prodavnica koja se jako bojim ima 9 spratova, dugujemo vam ostalih 5. Ovaj izazov je mnogo teži nego što zvuči, jer u ovoj prodavnici se sve nalazi. Znoj, čarape, Bruno Mars, kletve, oguljene noge, moje noge. Šta? Nalazi se ovo, iz nekog razloga postoji i ovo unutra i čak ima i ovo. To je to, ajmo krećemo podrum odmah. Mega, mega, donki, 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 mega. Ajde pitam nekog jednog slika. Ajde. Can you take a picture of us? Leo, Leo, kao da ideš u neki portal, ideš u novi svijet. Guco, ovo je baš ugled i sprat. Ajaj. A, masaža, ajaj. Masaža, masaža. Nemoj, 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 nemoj. Masaže. To, ako baš bude zagustilo, onda će biti na masažu. Uf, ovo smo brzo lešili, ovaj prat, sprati, nemamo da pričam, znači. Gledala sam video gde ljudi obilaze cijelu prodavnicu, ali kažu da je najgori nivo B1. Ovo krećemo od njega. Idemo ukleti podrum. Zato što ovdje je hrana, ali ovo je kao supermarket ukleti. Znači nije onaj sprat gde smo mi bili gde su snacks, nego kao ukleti sprat. Tipa, šta je ovo? I ovo, šta je ovo? Koji nam je budžet za danas? Prošli put smo potrošili 100 evra i više. 20 evra. 20 evra, ne samo trošili. Ja moram da imam ovo svom životu. Šta je to, Dario? Ne znam, kikiriki neki. Uf, ajde, uzet ćemo ovo vratno izda. Buđe, kikiriki. Ovo moramo kupimo. Šta je to? Milion i jedna, ali koliko već. Ne znam šta je. Lebac. Ooo, palačinka. To moramo kupimo. Daj me da vidim. Fuj, brate, fuj. Ti nosiš ovu korbu. Goco, molim te, Goco, šta je ovo? Ne znam, Dario, ova hobotnica je užasna. Nemo, ne. Gle, mas na dnu, gle kako pliva. A nemoj, gdje smo došli, brate? To je anime škrbci. Ja dobijam gasve, zašto šetam ovdje, ne znam zašto, brate. Če, opsinuti su svi iršloma, Goco. Ovo ješ kao normalno, japansko. Da, da moći to. Želiš ovako nešto možda? Pa ovo je sa pasuljem, tako da ćeš da. O, vidi ovo, Goco. O, kao gumice za školu. Da, brate, što to si jedan? To je džem, ja sam ubeđen da je to džem. To što imaju džem, brate, na komadu. O, vidi ovo, kao krem brulee. Želimo obo, jel' to? Ajde, moramo. Ajde, ajde, moramo. Jače od nas. Krem brulee, ajde. Koliko je to, litra, al? Litar mlijeka. 1,11 euro. Pa, kao kod nas, prilike. Dobre. Donki nije nešto kao jeftino. Da, da, nije jeftino. Od dinje. Dinja. A, tek smo počeli, god se meni već nije dobro. Zašto imam ovoliko boja, bre? Nemoj da udaraš, nemoj da udaraš, ne. Nismo završili prvi sprat. Ajde, napravimo malo pauzu, popijemo kafu, na neki lijep pogled i onda nastavljamo. Ajde. Donki Hote. Ovo već postaje problem, postaje problem. Donki, donki Hote. Ajde, bežimo. Ajde, bežimo. Ajde, možda ne moramo snimati ni ovaj klip. Ja... Vidio ovo, vidio ovo, vidio ovo. Zašto mi moramo snimati? Zašto mi robovi ovog klipa? Ajde po njuši kesu. Na plastiku miriše. Smrdi neku naftu. Pogledaj slike. Zašto je ovo donki ovdje? Šta je ovo? Ovo kao kad se pomeriš da bude duga. Liči malo. Ja na ovo dete, brate. Ajde beži dalje. Ajde beži, beži. Donk, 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 donki. Oh my god. Donki. Nema smisla ovaj klip. Zašto tako ugleta prodavnica? Jako je. Previše stimuliše. A ne možda izađeš. Znaš kako ne dati, brate. Koliko smo para potrošili već? Potrošili smo skoro 10 evra. Pogledaj nešto smo rekli. A, jako ovdje je lijepo. A ovdje je milina, Goc. Ovo je mirno naspram donkija. Ovo je... Kako je se otiš neki ono miran park? Došli smo na našu omiljenu terasu. Tu idemo gore. Idemo gore. It's me, Dario and Mario. Oh, gledaj kakav zalazak sunca, Goc. Pravo, lijevo, eto. Tamo, jako lijepo. Koliko je lepše od donkije. Koji mir, brate, onako srce mi se usporalo malo. Bro, I know the spot. The spot. Donki nam ne može ništa, Goco, donki nije stvaran. Donki izmišljen pigmija. Dalje mi je u glavi. Donki. Nećemo, nećemo njemu. Oh, sad ću bukvalno gledam u zalazak sunca. Eto, tako samo se smirimo. Da malo dobijemo aure. A ne, ovaj klip ti montiraš. Nemu da ispolji svoju auru. I sad potrudi se. A, ispolji auru. I napravi da ja imam auru, važi? Može.
ja se plašim da se vratim na to mesto. Mi smo gotovo mogli da ćutimo da nikad ne spomenemo tu prodavnicu. To ono svi koji idu u Japan idu u tu prodavnicu. Kad nismo snimali, pošto blejimo tu već dosta vremena, gotovo rekla, a bi bila dobra fora za klip, odemo kući i onda dođemo sutra. Ali sutra ćemo snimiti dva klipa u jednom danu. Gotovo ne. Donki završamo danas i više ne idemo u njega nikada. Da. Osim ako ovaj klip ne skupi 15.000 lajkova. Wow! Kupio si hobotnicu. Ne, sad ćeš je pojesti, pošto ti si je kupio, ti ćeš je pojesti. Fuj, brate, odvratno. Upali blic. Fuj, gled te pipke. Zašto održi u podrumu? Mama, big boss. Sad me ubaci kada u edit da imam auru. Kako ga je ukusa, kako ga je ukusa? Kad malo staneš, kad zagrizaš, odvratno je. Ima ukus donkija. Užas. Ovo... ne bi nikome preporučio. Sad moram uzeti nešto što je dobro, a ovo mi deluje kao da je dobro. Inače, u Japanu oni stavljaju sve na sliku, na proizvod, kako inače izgleda. Ovo je odvratno. Nema laži, nema prevare. Grisina, ali u stvari crv, brate. Dok sam želeo da bude dobro, očajno. A šta je? Još gore od pipaka. Masti, šećer i prašina. Znači, najgori grisin ikada. Što smo to uzeli? Ovo je med. Fuj! Nacrtani kikiriki, brate, ovde. Kikirikija, nema ni k od kikirikija. Ko normalan kupuje ovo? Mislim, oni to očigledno prodaju, znači to kupuju normalni ljudi. To je stvari mene zabrinjao od svega najviše. Aj, mi smo youtuberi, što vi ovo kupujete? Mislim, aj, ako ćemo realno, ko ne želi pare? Kako su tvare ove pare? Pa pare su, da. To je neka palčinka, vidit ćeš. Pogodi na šta mi riše? Na hleb. Na crknutu ribu. Ne. I tako si zagrizla odmah. I? Moj treći da je dobro, ne mogu još da jedem loše stvari. Ima ukus crknute ribe. Pingvin je, verate, ne znam. I ja sam isto jako žela da ovo bude dobro. Sačekaj malo. Jel ti hitao? Kao da si vadio ribu u kantu. Da, i onda liza to kantu. Ja si pustio jembu. Da. Nismo ni završili podrum voci. Ajde probamo nešto normalno, ovo sada... molim te. Ovo je kao neki puding, krem, brulee, nešto. Nismo ništa ocijenili voca. Jedan za des. Ovaj proizvod dajem jedan. Sljedeći na redu je ovaj proizvod, dajem jedan. Sljedeći na redu je ovaj proizvod, dajem ocenu nula. Oooo. Wow. Kako se ovo jede kao prvo? Mislim da istisneš se u usta. To. Dobre. Dobre? Mislim da je neki desert od jaja. Vidi, postoji sranje što sad jeli, odlično. Ali ono, 4/10. Hida, brate. Tokio noć je čak i lepši nego danju. Jeste, lepši. Planiramo neke noćne epizode, strpite se ljudi. Da. Šta je ovo, oca? Ovo neka provalija u zimu. Ovo me uvek zanima šta je. A viš kao da, ima... Da, šta su zaključali? Ništa, brez. Ima kao ovo za red, vidiš? I ovo su neka vrata isto. Aj, mini, kako je zlatko za moje decake. Ima kimono za kerove, kimono, vidi. To moram uzeti. Ovo za kreja. Krenke bi izgledao fabulous tome. Danas samo u Donkiju kupujemo. Krenke, vidi ima i suši, vidi. Naćemo u Donkiju, sve to ćemo naći u Donkiju. Ja inače obožavam shopping, toliko mi se ne vraća u Donki. Ne mogu. Ti znači ješ sam zbog muzike. Donk, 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 donki, donki, hotel. I ona druga je dobra. Donki i kujo. Wow, kako je ova ulica japanska. Zašto drže jegulje, brate? To je svakom donkiju, brate. Zašto? Svi idu gore. Zašto svi znaju da ne trebaš ići dole? Da. Izvoli, aj ovo jedno. Ajde, sve ću pojesti. Ajde. Pojeli. Neki drugi dan? Ne. Sve što kupimo danas, večeras kući, sve ti to probavaš. Vidi ovo. Palačinka punjena. Nešto kvalitetno. Punjena, brate, šlagom. Želiš? Daj, nešto dobro. Imaš i veću, vidi. Ajde, poješću zeca. Ajde, pojedi zeca. Ovo je kokos. Ozbiljno? Da, znaš ono, kokos, da, onako što piješ, viš? Kao Survivor što piju. Da, pravi kokos. Hoćemo njega? Pa moramo. Ne želimo, moramo. A bit će loš 100%, ovaj. Neće. Ne znam, ajde. Dobro, jako loše. Bukvalno, buras. U šta si mi pretvaran kad uđemo ovdje? Jako loše utiče. E, došli mi do voće povrća. Inače, Japanci jako vole da pakuju sve u plastiku. Da, to je dobro, brate. To je, pa, neko bi rekao za planetu, nije dobro. Ali sve pakuju u plastiku, bukvalno sve što mogu. Paprike. Su paprike? Grašak neki. Grašak. Ajde, probam. Stvarno, želiš, nije skupo, ajde. Probat ćemo, ajde.
E, ali osjeća se bolje nego prvi put, mogu ti reći. Pa, mene malo levo oko me boli iz nekog razloga. Gledaj ovo, sandvič s jagodom, kao u sredini jagoda. Ćemo probati? Naravno, brate. Wow. Brate, to su sve sandviče, kao bez kore, onako. Šta je to? To je sir. Sir? Sir, onaj truglić. Sir trougao, s vozom. Nemoj, izgleda jako loše. Ovo neću. Jesi se restartovala? Jesam. Šta iz ove back rooms? Ne smijem tamo da gledam. Tu je deda. Ne vidimo šta on kupuje. Ubrzala mi se puls, goco. Ajmo dalje odavde. Nešto lik skrenu odjedno. Previše šareno, moram izaći odavde, goco. Ja, evo ga, ištampan Pokemon. Jo. Već smo kupili puno stvari, znači baš ono... Preterujemo, nema smisla, brat. Goco, imaš 6 spratova, brat, vidjet će koliko, ne znam. Krompir je ovim kesicama i stavili su ga na vruće kamenje. I onda ti uzmiš odatle. Više imaš u kavici da uzmiš. I jedan jako bitan deo, to su sokovi. Japan ima tako cool sokove. Ovo ti je čep koji drži da tvoj sok ostane gaziran. Nisam da to postoji, brad. Da, evo piše Keep your bottle fresh. Imaju Monster, limenku, ali u obliku flaše. Ali dobro, limenka, brate. Viš? Ćemo uzeti to? Hoćemo, brate, baš cool. Sok od lubenice. Ja volim dinju, ja ću uzeti. Ajde, uzmi. Nikako nekako, jako mi je... Dinjasta je. Sonjavo mi je nekako. Nijeme. Sonjavo. Aj, ne znam, nema smara. Sonja da se uvrede. To je to, ovo je bio, ovdje smo počeli, ovdje završavamo. Kupili smo opet punu korpu. Ja, goto, nije to, nije okej. Okay. Čeva, vi mislite, logično je, sad idete na prvi sprat jer ste bili u podrumu. Ne, prvi sprat je najgori, tako da njega ostavimo za kraj. Idemo na drugi sprat. Znam da je komplikovano, ali opustite se. Posle drugog idemo na 7, 8, 9 i onda se vraćamo na prvi. Prvi sprat previše stimuliše, prvi sprat je final boss. Gle ovo. Ajde, beži na drugi sprat. Počet ću da plešem uskoro ako ne odemo. Došli smo do produkata za kožu i oni imaju poseban deo samo za muškarce, to je ovaj deo. Ja sam čula da ovdje se muškarci i šminkaju i ja povode računa o koži. Kože kao. Ti ćeš danas odrađi. Ali ovog mjeca ovog oca. Goodbye maska. Šta je ovo? Flaster koji je kao čips. Nemoguće. What the hell, bro. Flaster s čipsom, bro. Tako on je čipsa. Bukvalno ti nacitam kako si izgled. Evo ga, ovo je deo za muškarce. Ajde sad pusti me da nađem, evo ti ovo. Lik, bukvalno ga upašimo. Žežbujem ko ovaj lik, oca. Karmin za muškarce. Crni karmin za muškarce. Oca, molim te. Vidi. Vidim. Tako izgleda lik. Je li to tester? Da, ali nemoj stajati na usta, to neko koristio. Stavit ćeš. Nemoj to neko, nemoj, neću ja tebe posle ljubim, tako. Ne. Evo ga. Ne. Vidiš, ovo si ti sada, ovo možda budeš. Za nos isto. Ne. Zašto random stoji, brate, televizori, brate, koji puštaju influencere muške koji se šminkaju? Ali evo neki dosadan sprat, sviđa mi se to. Samo za pranje veša i ne znam šta je ovo. Sorry. Što je ovo? Znaš šta je to? Sipaš kesicu toga u ulje, šta se nešto prži, on to postane tvrdo, on to baciš. Aaaa. To sam vidjela da koristi na netu. Šta je to? Šta je ovo neka kletva za noge, bre? A? Na treći idemo? Na treći idemo. Ja mislim da nisu bili na trećem. Treći sprat isto nije mi puno zanimljivo. Oca, uspjet ćemo da završimo sve, ja mislim. Ovo sam neka dermatologija, ovo ne moram ni snimati. Da, ovo je nešto ako se kao. Evo, čoj i briskin. Čoj. Ovo je koji ljudi su nakopovali pune korpe. Znam. I ovo je konstantno, ima 100 ljudi na svakom spratu. Ova prodavnica se tera da trošiš pare, ja ti kažem. Ovo je zadnji put da snimimo i da idemo u ovu prodavnicu. I mislim da je to što ja hoću. Prošli put su ljudi rekli da treba snijemo ovo kao lijepu šminku. Pošto to je neki njihov poznat brand, ali pošto ovdje ima jako puno turista, svi su ovako... Ižuljani, da. Ižuljali, da. Mislim, lijep je brand, mislim, dobar je to sve. Ne znam što da vam kažem, žao mi je. Evo, ima ovo je lijepo. Možda nije taj, pošto je bila na dnu. A, nije. Okay. Prašak da popuniš razdeljak. Da. O. Ili radi? Radi. Ali ja imam plavu kosu. Ne, radi, dobra je za tvoju kosu. A kako mogu da vidim? Wow, pogledaj. Čekaj, vi stvarno funkcioniše. Brate, vidi se razlika. Veštačke trepavice, kao lijepiš. Donje, ajde to da ti kupimo da ti zalepim. Wow. Imaš donje trepavice.
ovo je njihov... Zašto toliko glasno šminka? Ovo je njihov... Zašto je, brate, žurga kod žminke? Ovaj mix je radio s Markom Nastićom. Ovo moraš da kupiš. Šta je, ovo postanem kjer, brate. Ne znam, moraš to da kupiš. Ne, jawline trener. Ajde to. Kao sisam da bi bio jawliner. Da, tebi to treba. Šta hoćeš da mi kažeš da mi treba jawline? Aj moj, za ovaj se prati najgori, brate. Ajmo, ajmo, ajmo. Pomozi mi, molim te. Treba da postaneš ovakav muškarac. Aj, stani pored njega. Pa ličite, ko da ste braća rođena. Aj, znaš šta ide? Tako? Da. Ne, ne, aj, drmaj guzom. Ne, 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 ovako. Ne, kako ne? Kako ide, ne znam. Ako izbacaš kuk. Sorry, no problem. Ne. Zašto igraš kao deda od 100 godina? Zašto igraš tako? Što se ljutiš, nemoj se ljutiti na to. Dario, nemoj stući sa šminkom, dosta je. Zadihao sam se. Ajde. Znam, imam toliko delova face, brate. Sad na ovom spratu smo pukli jedno 30 eura sigurno. 100%. Na osnovu čega ti misliš da će izdržati još 7 sprat i 6 i prvi? Moram odmah izaći napolje, goco. To je to, ljudi, napuštamo Donkija. Znači, ja nisam želao da snimam ni ovu epizodu. Nije da razlačimo klip, da hoćemo kao snimamo i treći deo. Ja bih volio da ne snimamo treći deo, ali samo ako baš jako želite. Mi kao nismo htjeli da snimamo i niste htjeli ništa da kupimo. Mi smo kupili pun, znači ovdje ima 10 kila. Ovo je druga, ovo je treća, četvrta tura već. Teško je, jako. Ja sam samo naišla na jednu devojku na TikToku koja je potrošila 3 miliona jena u jednoj shopping turi ovdje u Donkiju. I just spent 3 million yen in Tokyo, Japan. Ne, šta je kupila, neke satove? Kupila je, znači, korpe stvari. 18.600 evra. Je potrošila u jednoj turi? Je potrošila u cijelom Donkiju. U jednoj turi. Stvari. Ja nju razumijem, mi smo danas potrošili 80 evra sigurno. Da. Znači, to u Japanu ovako u centru i generalno svuda sve svetli, ali u Donkiju drugačije. U Donkiju te nako udarati u mozak, ovdje te nako samo lepo kontroliš ti mozak nekako, 100%. Ja ovo ne bih kupila nikad u životu. Prljave su mi pantalone, nemojte gledati ovo. Ajde prvo da rešimo ovaj deo s hranom, mlečna voda. Je li gusa? Ovo je samo mlijeko, brat. Ču water. Pa da, ali ima mlijeka puno. Fuj. Fantastična voda. Ali šta je to uopšte, ako je ljuto? Pa šta, ne mogu ako je ljuto? Grašak je. Sam rekao da je grašak? Kako se to jede? Šta se to ne jede iznutra? Može se to ne jede tako. Između paprike i graška neka mutacija. Sve stvari koje ja ne volim. Dar je ovo omiljena hrana. Deo mene je da ne volim pasulj, znači ono... Uja, ja. Što imaš problem s pasuljem? I loša sećanja imam i nije mi ukusan. A još jedan. E. Palačinka sa šlagom, raspala se. Zeči je uvo. Dobre. Ovo je palačinka kao? Palačinka je, da. Kazem. I? Oh, malo je sladak šlag previše. Sljedeće, sok od dinje. Ja volim jako dinju. Ali miriše. Ovo miriše više na dinju nego što dinja miriše na dinju. Dobro je. Ooo! Kako miriše jako. Miriše kao si jednako... Dinja na steroidima. Oh, koliko je dobro. Ti ni ne voliš dinju, a tako je dobro. Ja ne, daj mi šengutlje. Koliko je sveže, brate. Wow. Zašto je bolje od dinje, brate? Provat ćemo lubenicu. Znaš kako se zovu dinje i lubenice zajedno? Kad prodaješ kao dinju i lubenicu, šta prodaješ? Dinjenice. Lubedinje. Ne, lubedinje od... Kao lubenice dinje. Boston. Boston? Boston. Boston? Ja mislim. Brate, šta je ovo? Oni cijede direkt voće, brate. Ne, ja... Znaš koliko je dobro, ovo će ti biti omiljena stvar na svijetu. Da. Ovo je, brate, ovo nije real. Hleb i onda unutra kao punjeno sa jagodama i margarinom. Piše margarina. Pokažiš presek. A, dobro je. Šta je? Džem od... Kao onaj sandvič što bi nakon neka baba napravila. Margarin i džem. Nećemo previše se udubljujemo, ovo nije klip o hrani. Zato imamo hleb i sir. A to onaj sir na koji struglića, on ih pokaže. To ja isto želim da provam. A evo isto vrijeme provam. To izgleda kao nešto što bi ja u osnovnoj školi napravila.
pravi. A evo da sa Aurom pojedemo. Jako loše, brat. Minus milijon Aure, brat. Kokos. Mislim smo... Par puta smo probali ovo spravo kokosa da pijemo. Čekaj da pokažem ljudima koliko je impresivno pakovanje. Prvo, ovo je teško. Ovo je kao cigla, brat. Imaš upustvo sa strane i onda imaš ovo. Fantastičan čem. Mislim, sam treba da udariš. Oh, moraš jako. Oh, ovo je bolno. Skini se prvo crveno. Znači, ovo je pravi kokos, brat. Pravi kokos. Ovo je onaj survivor kokos. Da. Balls. I ono će biti očajno. Ne znam kako te opišem. Da sam u Survivoru bilo bi okej. Okay. Možda se navikneš malo. A pravi je. Znaš što je fora? Mislim su mi tako navikne taj GMO, ono bullshit, šećer i sve to. Da, ovo je prijedan, da. Kupili smo neke proizvode za muškarce i za žene koje će Dario da isproba. Počinjemo sa stopalima. Ajde, fit reveal. Po slici treba staviš... A, ne, brat, čekaj, malo su mi od čarape. Ostavit ću klimu. Ne. Pa ne, mogu oprat noge, ovo mi se... Ostavit ću. Znači, ljudi, očarape, nije mi zemlja, brate, nije on nigde zemlje. Bukalo nije on nigde zemlje. Ovo se stavi izgleda na noge, na te gore noge. Toko izgleda loše. To, ne sam da trčim posle, ja moram sutra uđu trčati. Ne sam zaspat s ovim. Ne sam upalit grejanje s ovim. Znači, gledaj ovo ljudi. Da, znači, sve su neka upozorenja. Ovo je elektrana neka, brate, ima upozorenja, ne sam da... Nemam ga licati. Mislim, to tek treba da počne da radi. Ajde, stavi mi na drugo. Malo glupstvo, ništa ne radi. Ne, ova druga mi se greje, nego sam pobrkao noge. Brate, ja gledam, znojim se, brate, već. Pipni mi čelo. Sljedeće, stavit ćemo masku na lice. Piše da muškarci su zaslužili da imaju lijepu kožu. Kakva je moja koža, se to vidi na klipu? Lijepa ti je koža, ajde. Imam tu neku novu bubuljicu. To je lijepo. Pa da. Oh. Ja izgledam užasno, brate. A jako su mi vruće noge, koliko treba da držim? Su vruće, ja stvarno su vruće. Ili ti ostiš? Da. Nisam lud. A, jako je vruće. Hipni. A, brate. Ne vidi se. Kako mogu ljudi vidjeti da je nešto vruće, brate? Jako je vruće. Zašto tako agresivno vruće? Koliko treba da držim to? Ne znam. Pročitaj, šta da pročitam na japanskom sve bre? Ovo je nuklearne zabranjenje, brate. A, koje mi je disbalans? Znači, noge mi gore, hladna mi glava. Ja neću moći još dugo da izdavim. Magma piše. Prevela si piše magma. A! A! 43 stepena je maksimalno. A! O, vruće! Ovo je 45. Evo, piše magma. Magma. Porađam se. Što, brate, zalepiš i peče noga, kako usti? Trepavice kao lepe na donje kapke. Znaš što kao da je, Buraz, aj pipni sada, još gore. Jao. Ja mislim da niko neće verovati ovo, koliko je ovo vruće. Ajoj, koliko je vruće, brate. Sada moram da smirim. Do not use with bare feet. When you feel hot, immediately discontinue use. Pipni, ovo pipni. Koliko je vruće, brate. Pakleno vrelo, brate. Daj, skinem drugo. Aj, jao, brate, koje sam idioti. Šta? Ovo je obrnuto. A, to se zalepi na, i ono ovako se... Znaš, koliko me peču stopala sada. Da, više ova strana je... Ovo se lijepi u čarapu, ovo belo, koji smo mi idioti, brate. Ova strana nije toliko vrela koliko... Ovo je kad, znaš za šta ovo se koristi? Kad je zima, kad je ladno, staviš u patiku. Da. Ne direkt na kužu koju si ja morala, brate. Da, ili u papuču. Kad ti zima ti greje prste. Da. Zato i 7 sati. A ja direkt zalijepio sebi na noge, brate. Ja to mora moja baba da proba. Koji se idiot. A koliko je dobra fora, brate. Al' što smo mi ovo radili? Molim? S neki tetovaže, šta je to? Trepavice. Gledaj kako gore. Mislim da nije dobro. Jeste! Možeš trepavice. Cute si. Baš ti hvala. Evo ga. Opet si loše zlip. Napako si opet. Jako si cute. Wow, kak si cute! Prošle godine sam kukao. Znaš, ako se znojem, jako mi vruće, ajde. Tri, četiri.
Kukao sam i da smo bacili, kao nećemo nikad koristiti. Da. Međutim, toliko sam dobro disao to vrijeme. I da će to biti užasno čupanje, jako loše, ali toliko ću dobro disati, pošto inače imam devijaciju, pa i ovako loše dišem. Uf. To je to. Uhvatilo mi brkove. Uhvatilo ti je brkove? Da mi ne odjede brkove. Dok se to hladi, možeš da vežbaš jawline. Koliko imaš stvari na licu, smo sve sredili, nismo obrve. Šta će mi se desiti, ovo ili ovo? Šta će mi se desiti? Ne znaš šta treba raditi, treba da cucaš. A ja mi dišem na nos, ovaj fan. Ja zvuči kod džukila. Bole me desni. Kako je treba? A ne smiješ da vrištiš, pa ste skoro ponoć i opanoći. Čekaj, hvala. Čekaj, vidim danje na brko, ja. Aj, jeste, jao. Aj, jao, ne. Vidiš ko, aj, jaj, da si mi ovo povukla, krvi mi krenula. Aj, jao. Aj, ovo ću ne mogu. Ja moram ovo sam. Pusti me. Ne, sljedeći drop. Ne, drugi plan. Aj, ja nijem šansi. Nijem šansi. Iće mi krv. Ali... Krv ti ide. Suze mi idu. Ići do krv. Dobre. Uspeo si? Da. Ovo mi je prošla epizoda. Ovo mi je prošla sezona. Dobre.